Mi smo na vezi sa nekim, Comi. Da bi vidjeli s kim smo na vezi, pripremili smo vam jedan mali uvod. Nikola Jovanović, poznati široj javnosti kao Niksa Zizu. Srpski bodybuilder, fitness trener i youtuber, čiji kanal Niksa Zizu prati više od 610.000 pretplatnika. Jedan od prvih domaćih youtubera koji je prešao 100.000 pretplatnika na ovoj platformi. Ako niste znali, on je prvi youtuber na Balkanu, a sa nama danas u studiju Niksa Zizu. Dobrodošao u studio, Niksa. Dobrodošao, hvala što ste me pozvali. Vidim da vas ima u velikom broju. A u stvari samo dve. Ja sam već imate tri. Ti si se ponadao. Šta je malo je dve, ja? Znači ja u sredinu. Pa da. Dobar dan, dobrodošao. Čao, čekaj. Ne znam da li je baš pametno. Mora da se dobro. Korona. Ne, divan si. Ja poštujem žene, tako da mora da se poštuje da više. Sačuvali smo ti počasno mesto. Počasno mesto. Pa dobro. Ja poštujem žene, ali mora da se zna ko je glavni, ali tako? Pa da ti bude najprijatnije moguće. Tako smo pripremili studio. Šta evo, gledate moj Instagram? Pa odluči se malo te špioniramo. Da mi vidimo, pa da bi... Neke trejdove, nešto? Pa, ne znam. Znaš šta, mi smo malo morali da vidimo s kim imamo posla. Pa pazite, kad bi išli od ozdo pa na gore, mislili bi da je to možda neki drugi čovjek, ovako sad na kraju, vidite, ja mislim da je na kraju sve bolji i bolji, kako idem. Znate kako treba da gledate, kao i žene, na primjer. Treba gledate, ako ste bolji posle 2 godine, onda je to uspeh, znate. Znači, mene ovo delova kada si neki... Neki gomac. Obučen za moto trke. Kreni samo malo da vidim, sami morate. Za moto trke, ma nije, to je... To je bilo ovako jedna spontana, jel? To je moj drugi jedan producent je hteo da to kupim, ja to nisam hteo da kupim, meni se to ne sviđa. Meni se sviđalo ovo Boss, vidiš, samo crno, a on kaže da je to malo ovako, ja kažem ono da je malo... Pa ne slika se to toliko dobro. Pa, pazi, ovo mi je malo onako drečavo, da ne kažem neku reč na C, znaš, onako ci, razumiješ, to je tako. E sad ovo... Da vidimo, sad ovo je bitno. Ovo je najveća noćna mora svih žena. Nije, ja sam tu smršao 10 kila, a sad imam još 3 kila manje. Tu smo negde. Pa to ti kažem. Zato što sam imao 93, a sad imam 78 možda. Stvarno? Da, smršao sam 15 kila za 4 mjeseca. Samo od netreniranja, znači nisam trenirao. Sad ljudima je mnogo teško da smršaju, znaš. I to je sve mišićna masa u stvari. Da, pa kad imaš mišiće onda mnogo brzo mršaviš, zato što jednostavno izbaciš vodu. Da. A da bi imao toliko, vidite ovdje koliko sam bio veći, znači da bi bilo toliko mišića, morate mnogo da jedete. Pa da li je uticala korona na to? Nije uticala korona, uticalo je to što sam htio da zaradim pare i onda sam počeo da tradujem i kad se traduje onda mora da se ostaje noću. I onda sam rekao bolje da uzmem pare sad dok još mogu, zato što već imam 32 godine i mislim da je vreme da se ne bakćem više sa decom tu. Znate, ja imam tu pratioce, kako idete tamo iza ima sve više i više. I onda tu deca mi nešto prišu, bravo Niksa, ti si car, znaš i te fore, ali do toga nema ništa, tako da sam rešio malo da se bavim nečim drugim što je malo prinosnije i unosnije. A reci mi ovi kompjuterski tutoriali što si još davno snimao i neke parodije na filmove. Za Photoshop si gledala možda? Pa, znaš šta, ne da sam gledala, nego sam možda čak nešto i primijenila. Mislim, nisi ti ušao na moj Instagram polako, doći ćemo i do toga. Meni je bilo omiljeno, izvini, kada si već pitao nju, nemušti jezik. Nemušti jezik, to je ostvarenje, to nije klip. Da. To je, kako bih rekao, to me još uvijek ljudi zaustavljaju. Da, vidiš, nisam ni znala tad ko si, a zapravo mi je bilo baš... Da, pa možda nekom čudno, ali vi kad živite u Jagodini onda imate tolike fore, jer kad dođete u Beograd, na primjer, nema tu toliko fora. Svi ovi malo komičari su došli tako iz tih sredina, tamo Kruševac, Čkalja i te fore, Žikina dinastija, opet sve je to Žika Pavlović, tamo naš deo, jer tamo da uđete u poštu da uđeš samo. I tu imaš fore razne, ja sam skupljao fore jednostavno i ubacivo u taj nemošti jezik. Oni misle ja sam to većinom izmislio. Nisam, neke stvari sam izmislio, ono Metallica i te fore, to su moje fore, ali većinom uđeš negde i čovjek neki u Jagodini kaže što me uvati neka čamotinja. Ili tako neke fore jagodinske koje psovanje naročito, znači to je ubistveno, tako da samo skupljaš. Kao Vuk Karadžić što je skupljao u Motvorine, tako sam ja skupljao te fore i ubacivo taj nemošti jezik i zato je dugo trajao. Pa znači taj novi biznis možda bude možda i da izbaciš umotvorine iz Jagodine. Pa neće, to niko neće. Znači, ljude u Srbiji zanima kako da zarade pare i to je glavna stvar. Ja sam sad počeo da radim neki trading i tu sam zaradio sad, mislim, neću da ne promovišem svi koji hoće nekada da se zanimaju tamo, da ne pričam ovdje. Malo je glupo. A kada si već spomenuo da si bio u Jagodini, mislim, kolika mi ruka ovdje vrati da vidim. Da vrati ovo na biznis. U sunci. A ne bi mogla ovaj sakos. Ja samo moram da kažem, ljudi, pošto je ruka u prvom planu, delo je ipak malo veće nego što je stvarno u tom trenutku bila. Mislim,
Misliš, da, kad je sa strane, to je fora, da, upravo Mogu si. bi, ako nije problem, da se skineš? Ne. Znate šta, gledao sam stalno klipove tako kad su dovodili neke bodybuildera na neke emisije. I sad oni ih tamo tretiraju kao da su majmuni, znaš. I kao, ajde da vidimo kao ruku i te fore, znaš. Pa to kod mene teško ide, tako da... Ne, mislim ništa loše, nego kažem ti zato što sam, znate šta... Da li si video kad bodybuildere kako izgledaju u sakojima? Jesam, ružno. Pa veoma ružno. I onda u suštini oni hoće da pomognu bodybuilderu, kao i se skini, tako si najlepši. Skini samo sako. Ne, slušajte ovako, znači bodybuildingom je uglavnom, to ljudi rade koji su kompleksaši. Znači imaš neki kompleks, manji si nekako, znaš, ono kao i hoćeš da budeš veći. Tako da, sad svi muškarci imaju taj kompleks u suštini, znači svi muškarci kad vide čoveka sa mišićima, oni kažu wow. Žene ne toliko, za žene to nije bitno toliko. Ja imao sam ženi sa 60 kila i kad sam išao sa štakama, znači to je problem sa samopouzdanjem. Sad, mnogi muškarci nemaju samopouzdanje ako nemaju mišiće. To je veliki problem i sad ako imaš mišiće ti si odmah car. Ali oni ne znaju da samopouzdanje dolazi iz glave. Znači ti ako imaš u glavi samopouzdanje, posle će ti biti lako. A da li posle možeš da budeš i kljakav. voliš žene sa više kila? Ne, uvijek sam volao mršave. Zato što uglavnom mislim da muškarci Zato što mi mršavi izgledaju onako... koji vole žene sa više kila moraju da imaju više mišića i mogli da ih podignu. Ja sam prosto to tako povezala. Ne, ja volim mršavije zato što su čistije. Znači, lakše se održavaju. Ajde, molim te objasni. Pa, lakše se održavaju, da. Kako se lakše održavaju? Kako nije, pa mislim, ja mogu da ti pričam banalnije kako se lakše održavaju, ali... Znači, žena koja je mršavija... Misliš jeftinije se manje jedu ili... Pa, čim, znači, si manja, onda bi trebalo da iziskuješ manje, kako bi rekao, neke izlučevine i tako dalje. Mislim da ne pričamo dalje, ali obre... Znači, to je jednostavno. Stvari misliš manje hormoni rade? Ne, hoćemo da pričamo mi samo, kako je, ja ne znam, nisam bio nikad u ovoj emisiji, ne znam, jer vi pričate samo hoćemo ozbiljno nešto ili samo ovako kao, mislim, ovo možemo? Ne, mi smo spremili ozbiljna pitanja, ali pošto si eto ti ušao tako u studio, malo si nas nasmejao, mi smo se malo pustile. Dobro, vi treba da budete, pazite, ja sam ovdje došao, vi treba budete kao da vodite emisiju, ja sad šta pričam, to je drugo. Dobro, onda jedno profesionalno pitanje, može? Može, ozbiljno. Pošto si rekao da si rodom iz Jagodine. Da, iz Majura kod Jagodine, znači, ljudi se, evo i to je isto bitno, znači za sve koji gledaju. Plaše se da kažu odakle su, znaš. Oni misle da ako su iz Beograda je to nešto dobro. Oni misle da je Beograd wow, kao, znaš, to je fora kod nas. U stvari, Majur i Beograd je isto, slično, znači nema nikakve razlike. Treba da odete malo negde dalje i onda vidite šta je wow, mada i to nije wow kad se gleda onako svemirski, ali opet... Mislim da ovoga puta stvarno ne treba mora da kažete odakle ste i da se ponosite time odakle ste. Znači ja se ponosim odakle sam, znam sa kim sam se družio kao mali i tako dalje. Ljudi obično dođu kao neće da kaže odakle, znaš, ma nemoj. Pa što? Pa misle da... Da, razumem. A da li ti nekad kao prišao si devojci i ona kaže kao odakle si? On ti kaže iz Beograda. Ne. Pa dobro to što kaže iz Beograda, ali... Ne, moraš sa akcentom iz Beograda. Ne kaže se tako, iz Beograd se kaže. Iz Beograda, izvinjavam se. Htela sam da se pitam, pošto si rodom, znači Jagodina, tamo si trenirao fudbal, bavio si se atletikom, bio si jako brz i kažu da si mogao da se proslaviš u fudbalu. Odakle to znate, gde si to čuo? Pa eto malo, svoje istraživanje. Pa jeste, dosta sam trčao one krosevi, to imam neke medalje kao na... Ali bio sam brz na kratke staze, znači zato sam igrao špica, igrao sam dobro fudbal, mogu da kažem da sam igrao bolje mali fudbal nego veliki i više sam volao mali fudbal jer zanimljivije, veliki fudbal je malo dosadan kad ste naročito špic pa stojite gore, znaš kada špic ti si gore. Imao sam malo problem sa trenerima i tako dalje, sam malo bio više sebičan. Znaš, to je baš ono... Jednom se sećam u Negotinu, eto, igrali smo protiv Negotina, Jagodina, Negotin, bilo je 1-1 i zadnji minut utakmice... Znači, ja sam imao 3 igrača unutra, a ja sam bio sa desne strane i sad ovako iz mrtvog ugla. I ja šutnem iz mrtvog ugla. I sad, trener mi, znači, teo da me polomi, kaže, kakva si budala, šta si tu uradio, bre čovječe, bre, mogli smo 2-1 da pobjedimo. Ja mu kažem, jeste, ali kakav bi go bio da sam ja dao dakle. I on me gleda. Da, zato što ti si sljedeću utakmicu bio na klupi zbog te izjave? Pa, ja mislim da jesam, ali samo jednu utakmicu, jer... Nisu mogli bez tebe, naravno. Igrao sam tandem, to je bio tandem, jedan Jova, jedan malo niži od mene.
i ja koji sam bio malo onako kao više dribler, tako da mislim decu treba usmeravati da nekako pokažu svoje znanje, nekako svoje talente. Ne treba da ih spuštate, znaš, da li je bitno da li Negotin 1-1 ili 2-1, to nikog ne treba da zanima. Znači, nas treba da zanima kako da Srbija bude 2-1 protiv Azerbejdžana i tako. Znači, a to ćemo da uradimo ako ih puštamo, da igramo kako oni hoće. A ne ako nešto tu decu, znaš, grčimo ih. Tako da možemo pričamo. Miksa, možemo da iskoristimo priliku da pozovemo naše gledaoce, ako oni imaju neko pitanje da tebi postave. Može. Da se jave, slobodno pitajte šta vas interesuje, pošto je Miksa jako svestran, njegovi tutoriali govore na mnogo tema, odgovaraju. Eto, sada smo rekli da je čak trenirao i fudbal, pa za sve mlade fudbalere koji eto žele da se oprobaju, žele da se posavetuju s njima, slobodno neka nam pišu na Viber, na Whatsapp, neka nas pozovu preko video poziva, što da ne, ali nas interesuje kako si se ti opredelio za bodybuilding? Pa, eto, kao što sam rekao da sam bio malo sebičan, a bodybuilding je onako sebičan sport i to je isto... Narcisoidan. Da, narcisoidan i to je jako nezdravo, znači za bodybuilder isto što ja pričam iskreno, otvoreno, znači zašto? Dođete u situaciju da imate neki važan sastanak ili bilo šta, ali vi nećete da idete jer morate da vežbate ili da jedete. Recimo, meni se desio kao mora da jedeš, znaš, ne možeš da odeš negdje, a da ne jedeš. Tako da, mislim, to je u neku ruku malo gluposti, malo previše postajete, oslanjate se na sebe i više ne postoji ništa oko vas. To je jako loše, naročito recimo ako hoćete da imate vezu ili ako hoćete da imate dete, opet znate, vi razmišljate o sebi ceo dan šta ćete da jedete, tako da bodybuilding... Ali možda jedeš u isto vrijeme kad idete, to je to na 3 sata. Da, ali nije to. Bodybuilding je mnogo komplikovana stvar. Ja mislim da ne postoji sport koji je komplikovan. Ja kad sam trenirao fudbal, odem ujutru, jedemo burek, odeš, jedeš burek i trčiš, ništa ti to ne. E sad, ti ako hoćeš da radiš mrtva dizanja, ako hoćeš da radiš čučnjeve, ti ako ne jedeš kako treba i još plus ako treba se špricaš, ti mora da se špricaš ako hoćeš da budeš još veći nivo. Znači ti mora da se špricaš, da jedeš kako treba, da spavaš kako treba, ne smeš da se umaraš za neke druge aktivnosti, tako da je bodybuilding iziskuje najveći, sve što imaš moraš da daš u to. Zašto? Zato što cepaš svoje telo. Ja sam pričao, na primjer, s Miroljubom Petrovićem, i kad sam mu rekao nešto što je, šta je za vas da vas pitam, možda bude zanimljivo, šta je u stvari vežbanje? Šta je to? Pa ja bih rekla održavanje svog tela. Ne, ali šta je to? Šta ti radiš tu? Definišeš mišiće, skidaš, pa evo kako gledam. Evo ovako, znači vežbanje je... Nisi nam je dao šansu, čoveč. Vežbanje, pa dobro, ajde cepi ti, ja ću da sednem. Si nam već postavio pitanje. Ne, vežbanje je uništavanje tela, što malo ljudi znaju. Cepanje mišića. Znači, cepanje, ti svoje telo uništavaš, stresiraš ga, da bi ono posle bilo jače. Znači, to je fora. E sad, ljudi misle kao to je lepo našem telu, to uopšte nije lepo. Znači, ti ako mu daš dovoljno koliko mu treba, ono se posle oporavi. Tako da, kad radite bodybuilding, to je ekstremno cepanje mišića. Ako vi svaki dan idete u teretanu, radite čučnjeve sa duplo od svoje kilaže, 160 kila 10 puta, to je takav stres na organizam. Ja sam se koliko puta razboleo, znači radim vežbe, radim čučnjeve, sutradan ja se razbolim. Telo ne može se oporaviti. Tako da to je najteži. Inače, fudbal je igraš 3 sata, 4, to je ništa posebno. Tako da, zbog toga bodybuilding, mislim ja mogu bodybuilding u 3 godine da pričam, tako da... Ajde da mi vidimo neka pitanja koje smo pripremili za tebe. Može. Pa kada si započeo svoj YouTube kanal, da li si mogao da zamisliš da ćeš steći ovoliku popularnost koju imaš danas? Pa... Sad ću ti kažem, nisam, ali sam hteo... Posle možda 2011. 12. meni se to više nije ni sviđalo. Zato što sam vidio gde to vodi. Znači, popularnost, ako ljudi misle, ako ovi što misle da evo sad mi imamo kao neki Instagram i to da je to nešto zanimljivo, nemojte da mislite da je to nešto zanimljivo. Možda je zanimljivo u početku, a posle sve teže i teže. Znači, sad ne možeš da odeš nigde, da te niko ne vidi, da te niko ne gleda, ne možeš da imaš privatnost neku i to sad zamislite zašto su se ubijali oni Elvis Presley i tako dalje, ljudi koji su bili ekstremno popularni zbog jednostavno pritiska koje ima. Znači, čovjek mora da, pazite, zamislite njih, mora da pazi kako se oblači, mora da pazi šta radi, šta jede, s kim se druži. Tako da to u prvi mah je lepo i svaki čovjek bi volao da bude na početku popularan, ali kasnije je to pritisak neki nešto, naročito, na primjer, sad ja vidite ovu sliku sa mišićima neku.
I sad ljudi kad me vide i sad me vidi neki taksista ili neko kaže, brate, kao, kako, znaš, nekom bi to predstavio pritisak da sad mora da imaš non stop mišiće. Ti moraš da, ako si taj koji je glavni u Jugoslaviji za mišiće, da budeš primer kako čovjek treba da izgleda. I sad ako te neko vidi da ti ne izgledaš dobro, ti nisi obučen dobro, to je veliki pritisak na čovjeka, recimo. Tako da može cepati dalje. Niksa, moram samo da prekinem naša pitanja, pošto nam je stigla poruka od jedne devojke. Kaže, da li su fotke sa Instagrama photoshopirane, jer u studiju i na fotkama nije isti? Nisam isti, znači mnogo sam lepši u studiju. Možda se tek sad uključila. Photoshop se ne koristi, ali ja sam pravio tutorial kako da se skinu bubuljici i tako dalje. Ja ne znam, evo sad ćemo uživo da li imam bubuljice, evo tako i daj meni glavu, da vidim kako izgleda. Evo ga. Pa ja mislim da sam lepši ovako na kameri, ali u suštini kad radim slike gledam samo recimo bubuljice, recimo kad slikate leđa, bodybuilding, na leđima imao sam tonu bubuljica zbog testosterona, znači kada se špricate testosteronom imate bubuljice, tako da to skinem. A ostalo, jako je teško da od svinje napravite konja, razumete, tako da ako ste kao svinja teško ćete da izgledate onako lepo kao konj. Tako da u suštini koristim ne Photoshop, nego zove se program Airbrush. To je jedan onako lep i Photoshop i Lightroom koristim. Lightroom vam je najbolji za editovanje svetla na slikama. Znači, ja nikad ne savjetujem ko se slika. Da, lepo staviš svetlo, ono brightening, kontrast i te fore. Tako da ta dva programa koristim. I sad sve, ako slikam, sve sa mobilnim radim. Pre sam nešto u Photoshopu radio. Normalno, ako nešto treba da se ne vidi na slici, pre kad sam se bakćao s tim glupostima, nekad sam gledao da bude ono sve perfektno, pa kao gledam iza da ne bude ništa i to, onda mora Photoshop. Znači, ali u suštini, to je to. Da li želiš da malo govorimo o tvom brendu? Za sve koji ne znaju, KMO ili koju majicu hoćeš? Pa to mi je od mog drugara iz Jagodine. Ja više ne prodajem te majice, mislim, on... Evo ti vrati tu sliku, da vidiš to. Onda nećemo da govorimo o tome. Evo, gde ako možda zoomira leđa. E sad, ako bi mogao da zoomiraš, tu sam photoshopovao, znači da se ne vide bubuljice, ali ti ovakve mišiće ne možeš da photoshopuješ. Znači, to je fora. I ovo, znači, vidite, gluteus i te fore. E sad, znači, to mora jednostavno da bi bio nekako umetnički akt lepši. Znači, morate da photoshopujete da izgleda lepše. Vidite, boja neba je plava, znači nije tako nebo u suštini, ali ti ga staviš plavo da bude lepše. Da, kontrast plave i crvenog šorca, ovdje, na primjer... Zeleno povećaš iza, vidiš, zeleno povećaš iza. Dobro, da li ja mogu sad ovako jedno malo šaljivo pitanje te pitam, ali ako si imao već veliki gluteus, da li ti je bio problem da nađeš devojku koja ima veći gluteus od tebe? Nije to veliki, to je samo ispupčen. Po ovoj slici to deluje... Bodybuilding je vizualna stvar, znači uopšte ja tu nisam nešto ogroman, nego jednostavno izgledam onako kako naše telo percepcira nešto ogromno. Uopšte to nije veliki gluteus, ja sam isto farmerke, mogu sam isto ovaj da nosim, jednostavno je ispupčeno, razumeš, tako da... A pošto si ti očigledno istraživao, malo bavio se time šta publika voli, šta želi da vidi, da li se, eto, kaješ da kažem, zato što si izabrao bodybuilding? Da li bi sad izabrao neki drugi put? Ne kajem se normalno, ja sve što radim u životu nikad se nisam pokajao, uvek razmislim pre toga, zato što nikad ne donosim odluke pijan, niti drogiran, nikad se nisam drogirao, nikad nisam... Znači, pijan sam bio jednom kad sam imao 4 ili 5 godine, ili tad više nikad. Tako da, mislim, malo sam muslimanski, tako, kako bi rekao, muslimanski vodim svoj život neki. Imali smo poziv iz Bosne, izgleda, ali smo ga malo promašili. Ali imamo jedno pitanje, da li si oženjen? Nisam, da. Gde da sam oženjen, sinovno? Ne, pazite, moja žena bi trebala da ispunjava mnogo uslova i to je mnogo kritično. A da li ispunjavaš ti sve te uslove u suprotnom pravcu? Pa to ti kažem, znači prvo mora ona da ispunjava uslove i plus mora da me trpi. Znači, to je mnogo teško. Znači, sad mora da bude pametna, lepa, čista, normalna, da ne psuje mnogo i tako mora da radi. Znači, meni ne treba žena koja će da bude tu kao da gleda nešto. Šta bi volao da radi tvoja supruga? Pa bilo šta, samo da zarađuje pare. Znači, neću ja da zarađujem pare za nju, a ako hoću da zarađujem pare za nju, onda je to rob. Onda meni to ne treba žena, meni treba partner. Ja bih to rekao partnera, ne žena, da bude ono... Znači, mora da bude partner, da i ona radi. Znači da i ona radi i da priređuje i da prinosi, znači sad ako na kraju ja mogu da nađem robove, imate kako hoćete da nađete ženu koja će da sluša i ti da joj pričaš što da radi. Možeš malo da nas uvedeš kako izgleda tvoja priprema za nastup? A znaš šta možda pričamo malo? Da pričamo, recimo, pošto vas gledaju, izgleda mi samo većinu žena, ali tako?
Pa nije, gledaju nas i muškarci, uglavnom nam je publika... Dobro, ali mislim da si ti privukao ipak u ovom trenutku žensku publiku. Muškarci prate muškarci, žene prate žene. Ja nikad ne gledam žene nešto kao gledam šminkanje i to, znači ja volim muškarce da gledam. Da li hoćeš neki video da pustimo? Publika nam je od 12 do 30 godina. Evo ovako, sad, znaš šta je dobro? Znači ja sam gledao kako da nekako malo obučimo žene ili da im damo neki savjet kako da ne dođu u situaciju da budu zlostavljene, da budu... Znači malo da pričamo o tome, to ne je bilo loše, pošto mislim da imam baš dosta iskustva na tu temu i dosta stvari mi se dešavalo u životu, tako da malo kažemo nešto kako bi pomogli nekoj ženi, nekoj klinki, ovo verovatno gledaju klinke koje će možda doći u neku situaciju da budu s nekim muškarcem koji može nešto da im uradi. Tako da malo kažemo nešto šta bi mogla ona da uradi, kako da zna šta da radi i tako dalje. Znači meni bi to bilo zanimljivo zato što se mnogo potencijalo na tome, muškarci kao su krivi za nasilje i tako dalje. Znači normalno ne podržavamo nikako nasilje, to prvo treba se kaže, ali morate žene da razmislite malo sa kim se viđate i zašto se viđate. Znači nemojte da idete kod nekoga u kola u 10 sati uveče, znači ako vas zove, naročito ko je stariji od vas, znači taj znate šta već hoće od vas. Znači taj neće sa vama da pucka pucke ili da razmišlja, da proba tekst predstave. Znači taj koji kaže da proba tekst predstave, taj treba se ubije. Znači tako da žene su isto krive koje dozvoljavaju sebi da dođu tamo. Naprimjer, sa ovim Miroljuvom Petrovićem dosta možete da pričate, pre su žene išle sa majkama, bilo gde. Znači ti ne možeš da se vidiš sa mnom ako ne vidim tvog oca, majku i tako dalje. Tako je, čak i postojala i klupa koja je imala, ako ukrštena je, i onda sedi i majka tu pored vas da se čuje šta pričate. Kao Godfather. Ste gledali Godfather, onako ide Al Pacino s onom njegovom, kako se zove ona njegova žena, ona prva žena, i iza njih idu babe i dede i gledaju. To je samo babe. Da, ne sme da se... Dobro, prvenstveno na što mora se obrati pažnje kada je bilo kakav taj vid nasilja u pitanju, to je dobra edukacija iz porodice i da se o tome prosto priča, da se to osvesti, da ne misle devojke, te devojčice koje nisu nikad bile u kontaktu sa tako nečim, da ne pomisle da je to nešto normalno. Jer nikad nisu čule da je to... Ne, samo treba da se kaže, znači ne smije da se svalja, znači vi kada se viđate sa nekim muškarcem treba da znate šta on od vas očekuje. Znači ako se viđate, upoznate sa nekim muškarcem, idite na javno mesto, znači vidite ko je, šta je. Nemojte, znači, pazite, meni se desilo 100 puta, ovo ću pričati kad sam bio mlađi, znači 20 godina pozoveš devojku, se vidi s tom, ona ulazi kod mene u kola bez, nju ništa ne zna, ona uđe kod tebe u kola. Ja razmišljam, ja vozim, rekao, kako sme da uđe ovako, da li je ovo normalno? Ajde ovako, ne bih se baš skroz složila sa tobom. Kako ti smeš kod mene da uđeš u kola ako me ne znaš? Jel smeš da uđeš? Ja sam jači od tebe, mogu da te polomim. Kako ti smeš da uđeš kod mene? Prvo, kako ti znaš da si jači od mene? Pa znam. Ako sam jači od 99% muškaraca... Što bi ti mene uopšte hteo da polomiš? Pa što bi ti ušla kod mene, ako ti ne znaš? Ne, prvo da krenemo od toga, ne slažem se sa tvojom izjavom. Znači ti misliš da može da uđe... Ne, ali prvo da krenemo od toga da ne možeš u svakog da sumnjaš, jer mi pretpostavljamo kad smo mladi, pretpostavljamo da su svi ljudi dobri, jer smo i mi naivni i dobri, onda pretpostavljaš da niko drugi tebi ne želi da načini neko zlo. Možda kreneš sa tom pretpostavkom u glavi. Jeste, ali to si baš lepo rekla da smo naivni. Pa to što ti uradiš da uđeš u kola kod nekog, to znači si naivna. Znači ti meni ne smeš da uđeš u kola i posle ćeš da kriviš nešto tamo. Znači ti prvo si kriva. Prvo mora da kažeš ovako. Ti si kriva za većinu svoj... Ne sviđa mi se. Pa ne sviđa ti se, ali kad budeš tako razmišljala, bar jedna žena koja ovo gleda... Ne mislim da devojčica od 15 godina može tako očigledno da bude kriva. Mislim da, što kaže Comi, devojčica... Comi. Pa jeste. Comi. Mislim da prvo devojčica naivno poveruje, pogotovo ako se zaljubi u tog čoveka. Nebitno je koliko taj čovek ima godina. Dobro. Ona prvo gleda da je on sve. Nažalost, tako je. Šta će ona, očekajte ovako, znači 15 godina ima i ona se viđa sa nekim... Ja moram samo da kažem nešto. Ne, ove priče su mnogo dobre. Da li znate kako se zove Nikola koji nema kola? Pusti ti to da li je Nikole koji nema kola. Znači sad pričamo nešto ozbiljno, ovo su teme koje mogu nekom da pomognu. Znači ti mislim da je ovo veoma škakljiva tema. Nije škakljiva, to su teme koje mogu da pomognu znači ženama. Znači sad, to su, Einstein je rekao, znači ako je veče puno, veče bez svađanja nije lepo veče. Znači morate da se svađate. Evo ja se izvinjavam. Evo morate da ste. Da li ti misliš da žena da ovako izađe u grada je to neprimereno? Neprimereno je... Pazi ovako. Viš, ja kad sam te vidio sad ovako, meni zastao dah, na primjer. Zašto? Znači ti ne znaš kako utičeš na muškarca
Naprimjer, sad zamisli muškarca koji nije video tako nešto ili koji nije spao sa takvom devojkom, naprimjer. Sad zamisli kad on tebe vidi i ti si sama negdje ideš nekom ulicom. Znači ti privlačiš pažnju. Treba da razmišljaš da si ti, da žene, muškarci gledaju prvenstveno kao seksualni objekat. Svaki muškarac ženu gleda kao seksualni objekat, prvenstveno. Evo I jedno njega pitanje. ne zanima šta si, ko si i tako dalje. Tako da ako naletiš na neku budalu koja je u tom trenutku pijana, drogirana, a ti ideš takva ulicom sama, znači ti si isto kriva. Ti treba da razmišljaš, čekaj, ja sam A žena. da li misliš da treba da krenemo od muškaraca koji sve gledaju kao seksualan objekat i kao životinja, kao Ali to je instinkt. Ne, evo molim vas, evo jedno pitanje. Nema tu, ti treba da znaš ko je muško. Koji je onda kriv u toj situaciji? Kriva si ti što si prošla tu i kriv je on. Nije on samo kriv. Prvo ko te telo... Ovo je strahota. Moram da pitam ovo. Imala sam 13 godina. Dajem svoj primjer. Dobro, ovo su dobre priče sada. Išla sam ulicom, a to mi nije bilo prvi put da mi se to desilo. Znači, zimska jakna, ništa na meni nije bilo neprikladno. Išla sam ulicom, vraćala sam se sa časa matematike, privatnog časa. Dobro, nije to ni važno. Sporedna je ulica bila, možda je bilo oko 11 sati ujutru. Zaustavlja čovek auto i pita me, izvini, devojčice, jel možeš samo da mi kažeš koja je ovo ulica? Ja naivna, možda u tom trenutku glupa, saginjem se da mu kažem koja je to ulica i šta me već pita. On mene uvlači u kola. Ja u trenutku prebledela, znači verovatno mi se srce sledilo. Sad kad gledam iz ove perspektive, možda stvarno nije ono, da kažem, toliko strašno, ali u tom trenutku mi je bilo jezivo. On je bio go. Go! Da, ali ja to nisam primetila. Pa pazite, ja to nisam primetila u trenutku. to je jako retko. Znači, to što se desilo, tu je jako retko i to je teško krivično delo. To je teško krivično delo. Ali ja nisam zapamtila njegove registracije. Većina tih, kako bih rekao, poteškoća koje imaju žene nisu tako izazvane. Znači, mi moramo da pričamo u većini stvari zašto se desi nasilje, kako se desi nasilje. To je što se tebi desilo, to je ekstreman zločin. Znači, to nije to. Ima mozak kao majmun. Pa nije kao majmun, nego ne sme... Ako si ti obučena na bilo kakav način, znači da hodaš i gola ulicom, niko nema prava tebe seksualno da zlostavlja, čak ni rečima, kamali nečim drugim. Da krenemo od toga. Znači, da li si obučen provokativno ili nisi obučen, smatram da niko nema prava. Znači, ti imaš osnovna ljudska prava i niko nema prava da tebi to ubija. Ali to što ima ili nema prava ne znači da ti nisi kriva. Ako možeš ući samo na moj Instagram profil. Sad sam izazvana. Sad si izazvana, da vidimo. Da ocenimo fotografiju. Mnogo sam pisala i mnogo sam komentarisala na temu Nisi sama. Nažalost, evo sad javno kažem, ja sam seksualno zlostavljana kao devojčica. Pa dobro, i mene je neka tela seksualno zlostavljana. Ja ne mislim da sam ja to ičime izazvala. Pazi, to što ti se desilo, to je retkost. Znači, to što ti se desilo da te neko uvlači u kola, to je krivično delo teško, ali drugo je krivično delo kad ti dođeš kod nekog kuće u 12 uveče i onda kažeš da te zlostavljao, ti si došla sama od sebe tamo. Znači, to nije baš toliko krivično delo, jer si znala zašto si došla tu. Kapiraš? Sad ću ja da kažem jedno što se meni desilo, to je možda zanimljivo isto. Da se spustim do... Izvini, molim te. Cepaj. Ovde sam počela već da pričam o tome. Ovde sam pokušala da prikažem šta mislim o tim muškarcima. Dobro. Ne znam da li se to vidi iz te slike. Strah, besite, fore. Jeste. Čekaj samo sekund. Gde mi je... Možda je to u stvari i tu. Ko je ti to crne kosaste? Ne možda naći. Sad ću da... Mislim, evo, ja sam sad majka 2 dece, imam ćerku. I sad, jako me interesuje ta tema što si počeo da pričaš. To je prava tema, zato što malo sam iskusnio o tome i dešavali mi se razne stvari i žene su potencirale neke. Da li ti se devojčice, žene javljaju da ih pripremiš? Pa kako ne, pazi, ja ti kažem, eto ti kako sme neka žena da dođe kod mene kući u 12 uveče, a da me ne zna, to ti je fora. Da. Evo, to sam to htjela da pokažem. Dobra slika. Ali ti ovdje, jesi odozdo ti je neko stavio ruku, tako? Da, ovo je u stvari čovek koji me fotografisao. Dobra fora. Tražila sam u stvari nekog da ima velike šake. Pazi, to što se tebi desilo, da neko te uhvati, to je ne zločin, to je ekstreman zločin. Ali, ja kažem za neke zlostavljanje, koje kažu kao zlostavljao me, kao posle 2 godine, 5 godina, ili ja sam došla kod njega, kaže uveče, on je, kaže, počeo da me bije, ma nemoj. Pročitala sam jednom prilikom devojčica, u stvari devojka, moje godište, devojka koja je napisala kada je bio, u stvari došla do prve ljubavi,
jel te, trebala da imala prvi odnos sa svojim partnerom. Došla je kod njega, on je sve kulturno pitao, hoćeš da dođeš kod mene, da... Da, ali ti kad dođeš kao mama mi je tu, sve naveo. Kad ti dođeš kod muškarca, ti treba da znaš da ti, ako ne daš njemu ono što on hoće, da si ti već u velikom problemu. Znači, ti treba da znaš da si ti slabiji pol i da si slabiji od njega. Znači, ti si slabiji od njega. Koliko vi god pričamo, to je isto, muško-žensko nije nikad isto i neće da bude. Ajde ovako, baš zbog toga, ako tebi neko kaže ne, ako tebi neko kaže ne, da li ti shvatiš da je to ne? Kad dođeš kod njega kući, pre toga mu šalješ... Jer tebi čak i tvoja devojka može da kaže ne u nekom trenutku i to treba da se poštuje. Nema tu ne, gledaj ovako. Kako nema ne? Slušaj ovako, šalješ gole slike muškarcu, recimo. I dođeš kući kod njega, uveče. I tu kad mu kažeš ne, to je mnogo veliki problem. Razumeš? Znači, to može da prođe tako, ali nije to tako u praksi. Znači, ti treba da znaš šta radiš prvo i kod koga ideš. Koliko god ovo bilo teško, neko žensko će sad da razmisli i će da kaže čekaj bre, da li ja smem da dođem kod njega uveče. Jer ti prvenstveno treba znaš da si slabiji pol, kao ja kad bi došao u kola kod Neguanova da uđem kod njega malo i da mu kažem slušaj ti Neguanov, ti si takav onako izađi ili nešto. Znači ja treba da znam kod koga sam ušao u kola. Kapiraš? Znači ti treba da znaš prvenstveno da si slabiji pol i da kad ulaziš kod nekog da je to opasno. Ti trebaš da izbegneš to kako god hoćeš. Ti nemoj da ideš kod njega. Tvoja tema, da krenemo ovako, ima dobru nameru, ali mislim da si poentu mnogo promašio, zato što ne je ne. Kako god je devojka bila obučena... Ali zavisi kako je ne, da li je to ne ili ne? Kako god je devojka bila obučena i da ti je došla u stan i da je to tvoja devojka, ili ti je žena, ti možeš i svoju ženu da siluješ. Žena nije objekat. Znači, to nije... Promašio si malo temu. Da, treba da se zna. Nemoj da ulaziš kod nekog u automobil, nemoj da ulaziš kod nekog u stan koga ne poznaješ. Opasno je svakako. Opasno ući kod nekog u stan koga poznaješ, za koga misliš da ti je prijatelj, može se desi nešto pakosno. Ja sam imala situaciju da sam i pobegla jednom iz kola. Da, pobegla sam zato što sam otišla misleći da je poslovan sastanak, onda sam shvatila da tu mene neko startuje. Dobro, sve to kad se priča javno je dobro. Ali ti ćeš se naći u toj situaciji uživo sa muškarcem koji je pijan, doći ćeš kod njega kući i nemoj to da pričaš što si sad meni rekla. Pošto možda neko te izbaci ovako kroz prozor. Znači to sve što pričaš ti to zadrži za sebe ako si pametna. Ti misliš da si pametna ako si takva. Nisi. Ti treba muškarcu kažeš jeste, sve si ti upravo. I on kaže, znaš... Ja se izvinjavam. To treba da uradiš, tako. Ja se izvinjavam, izađem napolje i niko neće te dirati. Razumeš? Ja bih ovom prilikom samo da kažem da žene nisu same i koliko god godina da imaju devojčice, devojke, žene, mislim da žena nije objekat, stojim iza toga i nastavit ću se boriti. I nemojte da se upoznate sa nekim, osim na javnom mestu, koga ne znate, i nemojte da idete kod njega u stan ako hoćete da se sačuvate. A ako idete već kod njega u stan, znate šta morate da uradite ili nemojte da idete kod njega. Tako da, posle ne... Ovim, jesi ti naš gost u studiju, ali ovim želim da pokažem, ona se sad osjetila uvređeno, a ja sam njena koleginica, ja sam žena i svojim odlaskom hoću da podržim nju. Istina boli, ali na početku. Kad shvatiš šta je istina, onda je to to. Možeš da odjaviš sam ovaj blok. Tako da ljudi, vidjeli ste šta je pravo pričanja, pravo zdravog razuma. Znači, ako hoćete zdravo da razmišljate, morate da znate da istina boli, ali kada saznate pravu istinu, onda će vam biti lakše. Tako da bolje poslušajte mene, koji sam malo iskusniji i koji znam što radi, normalno nemojte da tučete žene, slučajno da silujete i tako dalje. I preporučujem vam, ako se nešto ovako desi, da obično, kako bih rekao, da probate da razmislite, da može nešto da se desi kasnije. Tako da, ako vam se desi da vam neka žena dođe tako kao ova gospođica pored i nešto vam tako priča, znači vi je lepo odvezete na neku destinaciju, ostavite tamo i to je to. Znači, to je najbolje rešenje, tako da neće biti nikakvih problema. I gledajte da nemate nasilja, ali tako? Tako da to je morao neko da kaže ovde, da se više ne priča kao jao, znaš, ovo je kriv, ovo je kriv. Znači, ti si kriva isto što si došla, kao što je taj kriv što te zlostavlja. Nemoj da ideš kod nekog što će da te zlostavlja. Znači, prvo gledaj ko je, šta je, upoznaj ga dobro, pa onda idi kod njega. Tako da, morao je neko ovo da kaže jednom u životu ovde, a ne sve kao jao, moramo da zaštitimo. Znači, prvo moraš ti sama sebe da zaštitiš, pa će onda neko drugi da te zaštiti. Razumeš?
Treba da znaš ko si, šta si, kao kad bi ja otišao, što sam rekao malo preko Guanova u kola, da mu kažem, slušaj ti, ono što si udario Stipeta, mislim da nije to toliko dobro. Tako da to je to. Jel ovo ide uživo ili vi snimate? Ako ide uživo, bilo bi dobro da neko čuje ovo. Znaš, ako snimate, to nije dobro. Evo nas opet u studiju. Vraćaš se? Vraćam se. Znači, ti si istinu spoznala i vratila si se i shvatila da ja ne želim ništa loše. Evo ovako, pa znaš šta, nismo mi hteli da ti smetamo. Shvatili smo da ti voliš da vodiš glavnu reč, pustili smo te da kažeš šta si imao. Eto, mi nastavljamo sad ovaj live, ovu emisiju. Dobro, sad možemo dalje. Bitno da je neko čuo i sad možemo dalje. Nažalost, morat ćemo ovdje da prekinemo zato što je istekao ovaj blok. Ja sam tek mislio da tek sam počeo. Pa znaš šta, imali smo pravo na 10 minuta, otišli smo na 15, tako da morat ćemo da nastavimo dalje. Dobro. Imamo i neka druga uključenja. Hvala ti na gostovanju. Hvala i tebi, hvala vama na pozivu. Bilo mi je drago, dobar studio imate, nisam znao da je hype ovako hajpovan. Znači, malo ste bolje od druge neke televizije koje sam bio, koja je slična vašoj i želim vam uspeh u radu i što više da pričate istinu, jer će na kraju istina jedina da bude merodavna. Sve ovo ostalo na, la, nema toga ništa na kraju krajeva, tako da... Hvala vam puno.